Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dragi gledalci, ovo je novi serijal emisija Brutalni dobronamernik. Na današnji gost je Branislav Lazić Bane. Dragi Bane, recite nam kako se osjećate, kako ste doputovali, da li imate tremu? Prvo, dobar dan, hvala vam što ste me pozvali, nemam tremu kao i uvek. Super sam doputovao i super se osjećam. Lepo je ovde u šumi, lep ambijent, tako da bit će i dobar razgovor. Drago mi je. Hajde za početak, za one koji ne znaju vam baš ništa o vama, u jednoj do dve rečenice ukratko predstavite samoga sebe. Mako me publika zna, Branislav Lazić, pevač grupe Stil, iz Beograda, hard rock grupa, tekstopisac i tako, bio sam u raznim takmičenjima i odakle me ljudi znaju. Uglavnom muzičar, umetnik, ja. Tako da, ukratko. Dobro. Imali ste svoj prvi bend. Kako se on zvao i recite nam nešto o njemu i o tom periodu? Pa prva grupa gde sam pevao, to je Lepota poroka. To su mi dragi prijatelji dan danas, dobra grupa, mnogo smo radili, baš smo dosta radili i radili smo kavere uglavnom. Imali smo neki par autorskih pesama, ali nismo nikad ni otpevane uživo. Kao što je, na primjer, pesma Ona živi na ulici, ta pesma po meni je bila baš dobra, ali nikad nismo, na primjer, snimili ni objavili. Radili smo to kao kavere i mnogo dobro išlo, raspala se grupa, pa je potom raspala se grupa, ali na primjer iz Kalkute Dejan Trajković i Šeša Peđa su pomogli da bend opstane još koju godinu. Pozdravljam kojim putem, nisam ih dugo ni video ni čuo. Koji je to bio period? Pa, od 97. do 2000. godine, tako. Šta znam, tad se nije pitalo ni šta pevaš, ni šta sviraš, ni koliko koštaš, znači sve je bilo okej, danas malo drugačije vreme, ali dobro, ja se nadam da će bolje biti. Malo brutalno vreme, jel da? Brutalno, brutalno za sve. Kao i ova emisija, jel da? I za rock muzičare, i za rock muzičare, i za narodnu muziku, koliko god oni para da uzimali više od rockera, mislim da je za njih isto brutalno, jer ti noci nisu laki. O lakiju ćemo kasnije. Da, lakiju. Da. Postojale su nekada davno neke vaše solo pesme koje su meni date na recenziranje. Šta je sa tim materijalom? A to je album posle pojavljivanja u Trikaduru, kad sam došao do finala sa Jelenom Tomašević. Taj album je radio Nebojša Dimitrijević, producent. On mi je pozvao da napravimo neku priču sa tim autorskim pesmama. To je jako dobar album, ali eto, nije mu bilo suđeno, što se kaže, da ošte izađe na video. Znači, te pesme i dalje stoje, čovjek je živ, mislim, čujemo se ovako privatno i to je to. Lepi su to pesme bile. Lepi su to pesme. Da, baš su dobre pesme. Baš onako, ne znam sad koliko su danas, za današnje vreme, ali to vreme je 2001. To je bilo, znači, pre 20 godina. Pre 20 godina to su bile baš ovako pesme za taj tajming. Ali dobro, ko će ga znati, možda to opet zaživi, ne znam. Pevali ste u horu, u školi. Da li ste baš vi ili neko iz vaše najbliže okoline prvi primetili vaš vokalni talenat koji je nesvakidašnji? Pa pevanje u horu svakako da je primetila, mislim, prvo moj kvalitet pevanja je primetila moja pokojna majka, sada pokojna majka, koja
principu koja je sve ovo gurala. Znači da, ovaj, da ja ovaj, krenemo celu ovu priču, baš se ono ovaj, svoje vreme svo dala da ja idem na te horove. A samim tim i nastavnica muzičkog, sad ne mogu se setiti njenog imena, ovaj, davno je to bilo. Ali i ona je odmah, znači to kad je primetila, poslala me u Zemun, taj neki veliki hor koji je bio u Pinkiju. I ovaj, tako, tu sam isto malo učio. Meni je u početku, tako kad sam bio klinac, to disanje. Jer ti kad naučiš disanje, a imaš kvalitet glasa, kad naučiš disanje, kaš šta treba da udahneš vazduh, e onda ovaj, ti na neki način si, da kažem, 80-90% spreman za dalji rad. E, bitan je taj vazduh, uzeti vazduh na vreme da ne bi došlo do grešaka u pevanju. Što danas, kad gledamo ova takmičenja, deca još ne znaju neke stvari, tako da nema ko da im kaže. Znači, najlakše je reći, e, ti nisi za ovo, ti nisi za ono, umjesto da mu kaže tačno gde greši. Mislim, pojedinci znaju da objasne, neću to da ih imenujem, ovaj, ali i to je, što objasne, škrto, to je reč. Znači, treba objasniti šta sam mislio time da ti kažem, gde da obratiš pažnju, a ne, ej, nisi uzao vazduh kako treba, nisi ovde ušao, e, pa objasni mu kako da uđe. Mislim, to su sve deca koja tezgare, ne znaju, jer ti tezga i studijski posao uopšte nije isto. Pevati na tezgi i pevati u studiju, to je ko peva dugo tezgama, a nema ko šta da mu kaže, čim uđe u neke godine, da kažem, posle 20. već je naviko nešto je ti tao da ispraviš, to je muka. Na vreme. Znači, sve treba na vreme raditi, kao i u životu. Zanimljivo je reći, kada smo kod najranije mladosti, da je vašu pesmu Al brane mi, vaš sin Lazar Lazić, sa svojih 8 godina otpevao sa svojim odeljenjem, drugarima i drugaricama iz škole. Kako ste se vi lično tada osjećali u tim trenucima i da li u Lazaru, u svom sinu, vidite u nekoj daljoj budućnosti svog naslednika? Lazar, moj Lazar, to ti je ovaj čudo dečak. Znam ga. To je moj supermen. Naravno i Stefan, ali Stefan je mali, još pa, ali obojica imaju te muzičke nadarenosti, što se kaže, što se tiče pevanja i muzikalni su obojica, znači obojica su muzikalni. Tad je u saradnji sa vama, Milane, taj vaš album koji je Al brane mi, u stvari pesma je, tačan naziv pesma je pevao bi pesmu, ali brane mi. Ako se sećate, ovo je pun naziv pesme. Pevao bih pesmu, ali brane mi zato što je ovo država gde ti ako hoćeš da pevaš, može da ti se zabrani, tako da nisam samo ja branjen da pevam, ima mnogo. Ivica Lauš, na primjer, da njega spomenu, znači jednostavno čovjek je odustao, baš mi žao. Što se tiče Lazara, da, kad sam napravio pesmu, nije on bio uopšte u planu da Al brane mi, znači da to, kad smo radili zajedno, on je prošao pored mene i opeva tu pesmu, da je pevao bi pesmu, ja kažem, dolazi vama i dam mu mikrofon i taj ulazi onako baš bukvalno na šur 58 snimljen, možda nije profesionalno taj deo odrađen, jer je hrvatski jedan kritičar baš izjavio da od svih pesama tamo se najviše sviđa i da mu je žao što je produkcijski loše odrađena, ali dobro, pazi, ja sam lajk. A posle je hor ceo, mislim, dečji hor. Jeste, i onda bio je roditeljski sastanak i ja dolazim i učiteljica se Vesna Vuković, pozdravljen je izuzetan pedagog i učiteljica, i svi roditelji naši ono sedimo i klinci kreću pesmu koju sam ja zajedno sa vama napisao, znači oduševljen sam bio, baš naježio sam, imam i snimak. Video sam, postoji na Facebooku. Znam, video sam za to. Sad kako će on dalje, da će se baviti muziku, ne znam, to zavisi od njega. Ja bih voleo da se bavim sad. Jer pričate sa njim na tu temu? Pa naravno da pričam.
A znaš kako, on je sad u godinama, ovaj... A znam, da su, prepostavljam. Samo su ženske u pitanju. Pa da, tako. Pa da, na tatu. Ovo sam joj morao da dodam, nisam mogao da izdržim. Izvinjavam se. Nema. Ok. Ovaj, napisali ste dosta muzičkih tekstova, punih emocija, pa mi recite gde pronalazite inspiraciju. Najčešće. Pa ovo je... Pošto znam da ste specifičan tekstopisac. Jeste. Prvi album sam uletao sa grupa Stil je već imala jedan deo pesama. Da, pet ili šest pesama, ne znam, pa sam tu jednu Gde je ljubav naša izmenio. Sad je Gde je ljubav naša, mislim da, da, grupa Stil, da, evo. A to je, ovo je drugi album. Ovo je to drugi, je drugi, da, ovo je drugi. Da, ovo je drugi album. Ovi, i... Drugi album sam napisao ceo, do duše. Hvala Rajku što mi je dao ovaj, tu slobodu. Ovi, i... Najprvi album izvojila se pesme Gde je ljubav naša, Marama, Neka se zna, znači na koncertima kad smo svirali sa Kerberom, znači ljudi su pevali tu pesmu. Bio sam na dva koncerta. 5 do 7 hiljada ljudi pevalo tu pesmu. Da. Ja sam se ono oduzeo, znači baš nisam vjerao, ima to i snimak. A nije se videlo na vama da ste se oduzeli? Pa bilo mi ne, pozitivno. Aha. Sam se oduzeo u smislu da drago mi je da su ljudi prepoznali neku pesmu i da su, iako mi nismo mnogo zastupljeni na televizijama i radiju, opet su ljudi znali pesmu. Lepo je kad publika peva s tobom, to je. Recite mi kako vidite stanje kulture generalno u Srbiji danas, a pogotovo u rock'n'rollu kojem se vi bavite? Pa, stanje kod nas je brutalno, ako sam, mogu da tako kaže, kad smo već krenuli takvu emisiju, ovaj intervju, ovaj, baš je brutalno. Znači, i da napraviš nešto dobro, ako nemaš, zaista ako nemaš novca, to je... Nemate 5 dana, čao, zaboravite ljudi, ne postojiš. I onda, mislim, pazi, ja sam baš puno radio. I pevao sam i te Dajere u Trikaduru. Pevao sam Jadranko Jovanović u Trikaduru. Znači, niko nije pobedio, pričećemo, sam, došao sam, znači, do finala, jasno. Ali, tek kad sam opeo ovamo, u Pinkovim zvezdama, ovaj, Dajere, e, sad, svi ne znaju, tek sad. Ali pevao sam, kažem ti, i to sam pevao minut, a tamo sam pevao celu pesmu sa grupom Never Ne Bad. Mislim, oni me zovu Bane Smak. Dobio sam naziv taj. A zbog čega niste u vrhu poznatih pevača kada se zna kakav kvalitet imate, kakav kvalitetan imate glas? Pa, realno, kvalitetan glas. Treba, znači, imati sreću. Da se poklope neke, ako idemo dalje u astrologiju, znači neke zvezde se poklope i da to krene kako treba. I opet ako krene kako treba, opet vam treba neka desna ruka koja će vam pomoći da idete, ne možete sami. Možda menadžer ili tako nešto? Pa menadžer prvashodno, prvo za Stil bi bilo jako dobro da nađemo menadžera i mislim da bi to bilo izuzetno dobro. Sad, znaš, kako ovde ljudi čim čuju šta pevaš i kao, nema tu para, pa nisu bitne pare, to je umetnost. Mislim, normalno da je pare su bitne, ali za neki početak jedan pozitivna nula je okej. Znači da niko ne bude na gubitku, a da se radi. Mislim, i ovaj drugi album, minut po minut je izašao samo, kad smo ga izbacila, korona je krenula i ovaj, nismo stigli da ga adekvatno prikažemo i pokažemo publici. Mislim, spotovi postoje na YouTube-u, ali to je ništa. Šta biste sve promenili i danas ako bi mogli da promenite što se tiče muzike kod nas? Pa promenio bi dosta toga. Prvo bih promenio kompletnu galanteriju koja je na radiju i TV programu. Znači uredništvo i politiku. Jest. Znači kad bi svi bili 50% kao Semir Čoli Čola iz Radio Zenice Aktiv, koji ima emisiju Sve to samo rock and roll,
koji da svima priliku, znači pola sata, pet minuta, intervju live, znači u emisiji, i taj neki live kad bi bio u radio emisiji, pa ja sam pisao radio rock and roll, rock and roll radio, rock radio, pisali smo, Rajko je pisao ništa, znači odgovor, samo odgovor kad bi bio, niste adekvatni, nego ništa, pa ne možeš ništa, znači video si da si primio mail i radio novosti, poslao sam mail, ništa, odgovor, loši ste, ne odgovarate nam, slobodno piši, neću se ljuti, ali odgovori. Da, znači, ignorisanje u Srbiji. Šta ti to znači? Znači, veoma a ne moguće da nisi pročitao. Veoma česta pojava je ignorisanje u Srbiji. Ma, ne samo z nas. Da ne, da sad ne spominjem. Tako je i u pesništvu, verujte mi. Pa, umetnost, zato kažem, umetnost u Srbiji, znači, ja nemam reći. Biti umetnik u Srbiji, Picasso sad da se pojavi, pa njemu bi se smejali, ne bi ni kupio niko slike. Mislim, ono vreme, kad je tad nešto bilo, ti si mogao da napriš neku priču za sebe. Ovo sad je, pogotovo sad posle ove korone, znači katastrofa. Vidi se na raznim snimcima da nemate tremu. Kako vam uspeva da to pobedite? Pa trema se ne pobeđuje. Ja sam i sad neke, no, da kažem, zvezde u nekim emisijama podučavao. Dosta mi njih pita to, kako nemaš tremu. Druže, ako znaš da pevaš, šta će ti trema? Mislim, ako imaš tremu pred pet članova, šest članova žirija, ne znam čega, kad izađeš pred 8000 ljudi, kojima ti trebaš da rukovodiš, ti publikom rukovodiš, ti si zvezda večeri i treba da pokreneš tu publiku. Šta ćeš da radiš ako nisi pokrenuo stvarno pet ljudi koji tamo sedi i kao gledaju te i treba da te ocene? I tako sam, da sad ne imenujem, uspeo, ta devojka je došla do finala. Ušla do finala. I okej, okay, super, zadovoljno sam. Kao trema ne sme da postoji ako znaš svoj posao. I to je to. Znači, znači si majstor dođe da popravi vodokotlić, kao šta sad ako pukne? Znači, šta ako pukne? Da znaš, ti si majstor. Da, ili znaš ili ne znaš. Ili znaš ili ne znaš, znači. Video sam sliku sa Isakom Šabanovićem, jeste, tako je. Jeste. Šta misliš o njemu i da si se takmičio u zvezdama Granda, da li mislite da bi bolje prošli nego u Pinkovim zvezdama? Pa ja mislim da bih bolje prošao, ali mislim, Sašu Popovića, koliko god da ljudi sa rokerske strane gledano, svašta pričali, ja slušaj, ti kažem, znači on sad i koliko vidim i gura taj rock'n'roll, jer Đorđe Davida je zvao, super, makar jedan predstavnik rock'n'rolla da bude, on žiri u meni puno srce, uspjeli smo nešto, eto, tu smo, kao rockeri, jel? I on je čovjek koji ti kaže, znači, hoće pevaš Peru Detlića, pevaj Peru Detlića, ali ako ispredneš, nisam ti ja kriv. Da u Pinkovim zvezdama nije bilo tako, znači, ja sam pokušao neke pesme da pevam, bilo je ono, znaš, i tačno sam znao, kad su mi pustili tu pesmu, kao, možeš to da pevaš, ako ispadam, garant, i tako je bilo. Šteta, nažalost. Pa dobro, ali šteta, na mlađima sve to ostaje, ja sam mator. Tako da. Pesme na drugom albumu hard rock grupe Steel iz Beograda, čiji ste vi vođa, za koje si ti pisao tekstove za neke i muziku, su nekako kao istinite i životno povezane sa današnjicom. Yeah. Opišite mi način nastajanja tih pesama. Pa evo, na primjer, pesma Minut po minut, koja je radni naziv drugog našeg albuma, Minut po minut, grupa Steel, je stvarno nastala jedno jutro, jedno od jutara, znači, kad sam pio kafu, supruga ode na posao i jednostavno, bile su dve kafe i ona ode na posao i ja pijem sam kafu. I onda je nastala ta Minut po minut, i tako sati prolaze, još jedno jutro bez tebe. I gledam kad taj prolazi, stvarno pesma ispala vrh. Moram da napomenu da je Jovan Jovanović, tadašnji klavijaturista, uradio melodiju pevanja.
te pesme, ja sam sam na tu melodiju samo uradio tekst, eto tako. Vetrovi, evo, vetrova, kako hoćeš, ovde sad u prirodi, tako da, ovaj, to je ono kad bilo šta kažeš, ode u vetar. E, to je bila sinonim te pesme, znaš, kao, e, sve što si rekao, otišlo je u vetar. Tako i taj vetrovi su, ovaj, u stvari... Ali na... bi bilo bolje da te pesme odu u etar. Etar, da. Onda pesma Halo. Halo je, ovaj, bila zamišljena... To me zanima. Jeste, Halo je, u stvari, ja sam, ovaj... nervira me to. Halo, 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 i to, to je revolt izazov mene, da u stvari smo mi postali robovi ove tehnologije, zavisimo od tih telefona, ljudi se više ne druže i ovaj, sad se kao, i sad iako smo na tu kilometar dva pijemo kafu na Viber, ili Viber, jel, kako god. I onda je ta pesma Halo nastala gde prekida linija, on hoće se čuje sa devojkom, prekida mu linija i kao, mislim, kao današnja sva deca, znači ja gledam, zabagujemo, kako kažu, telefon, i on sad bi ga razbio, kao, i tako je nastala pesma. Sve te reči sam ja skupljao. A Marama? Pesma Marama? Mara je sudbina mog prijatelja, gde imao je, znači, vezu, sve super, ona je otišla u inostranstvo, nije se ni javljala, ništa, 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 devo, znači, nije mogao da dođe do nje uopšte, i, ovaj, jedan dan ona se pojavila, to sam, ne znam, par godina, i kao, evo me, a on još se i oženio, i deca, i sve, i... Ta priča je odavno, ali je to pretvoreno u pesmu Marama, pošto je Marama i Šnala, mislim da je ostala od nje, to je sve što je ostalo od nje i on to čuva. I ta pesma je tako nastala Marama. I to je, to je simfonijska, onako, ovaj, simfonija je radila. Rajko je to baš lepo uradio, ja sam uradio demo, on je posle to... Prezamolio bih vas da predstavite ostale članove benda. Aha. Ostaje članovi benda, znači, pazi sad, klavijaturista se menjao, na prvom albumu je bio Nikola, na drugom albumu je Jovan Jovanović, tako da moram obojice da spomenem, a što se tiče, bubnjar je Saša Merović, koji je pisao za prvi album neke pesme, priznajem i još neke pesme, onda Petar Đukić je bio basista, na prvom albumu, na drugom albumu je došao drugi basista, Bojan Antonijević. Ja ga zovem Čip, pošto liči na Čipija, ako pevača iz osvajača. Ovaj, i Rajko Bosiljčić, znači to je čovjek koji, ovaj, sa kojim zajedno radim pesme, on radi muziku, komponuje, završava završni mix i... I gitarista je. I solo gitarista, da. Za grupu Stil. Mislim, on je i osnovao tu grupu. On je mene pozvao da nisam pevao na Pinkovim zvezdama, nikad se ne bi ni upoznali ni radili. Nikad. Da. Da li je koronavirus uticao na vaš rad i u kolikoj meri, ako jeste? Da, koronavirus je uticao u tom smislu što sam napisao pesmu Ostani ne izlazi. Nisam mogao da uklopim ne izlazi iz kuće, jer ovaj, Ostani ne izlazi zato što je ovaj, reč korona, to jest nevidivi neprijatelj. E, to kad sam čuo nevidivi neprijatelj u nekom obraćanju nekoga na televiziji, političara ili nebitno ovih doktora, šta ja znam, ovaj, taj nevidivi neprijatelj je izazvao tu pesmu, jer ovaj, nisam tu pesmu napisao da bude za koronu, nego za nas, nas kao narod u borbi protiv tih neprijatelja. Večito imamo neprijatelji. Mi se večito borimo i, hvala Bogu, uvek pobedimo. Da kažem, pobedimo, kako god tu pobedu videli. I ovaj, tako da ovaj, tu spominjem i nevidljivo koji smo borili za vreme bombardovanja i tako, pesma nije samo vezana za koronu, nego za našu borbu. I, a ovo je nevidljivi neprijatelj koji pobeđuješ ne borbom, prsa u prsa, nego pobeđuješ sedenjem u kući.
I tako je ta pesma je nastala. Ima dosta pregleda, mislim, baš sam zadovoljan. I dobrih recenzija, onih lajkova je već. Da li imate snage za dalje muzičke poduhvate ili mislite da ste nekako sve postigli što jedan muzičar i umetnik vašeg ranga može? Pa nisam postigao maksimum, to je svakako. Ja se nadam da ćemo, da ću uspeti zajedno sa grupom Stil da napravimo neku jaču priču. Ja se nadam sad, naravno da mi ne odustajemo. Pogotovo ja ne odustajem nikako. Imam sad i pisao sam pisao sam dosta i radim dosta za druge i tako. Ne odustajem, naravno, čekam. Svaka čast. Napisali ste operski duet, dokle je stigla realizacija te pesme? Sanjam. Pesma Sanjam je urađena za našu opersku divu Jadranku Jovanović. Ona je pesmu čula, oduševila se. Sad, ona je sad ušla u skupštinu, sve to, znaš, malo to sad. Krenuti u celu priču je mnogo ozbiljna stvar, jer je specifična pesma i mislim da bi bila pravi bum kad bi se snimila. Da se završi kompletno, taj duet. Naravno, ima i duet, ima i solo, da ona opeva samo. Ja sam za nju baš pisao konkretno, jer mislim da zaslužila da ne peva samo Carmen i tako to, nego da ima svoju neku ličnu pesmu i odlična pesma, zaista odlična pesma. Ona se oduševila. E sad, kad će to biti, da će biti, znači neću davati drugom pesmu, ta pesma ostaje za nju, rekao sam joj, ako otpevate, ako ne, ostaće na računaru i kraj. Svaka čast. Da li kao neki pevači koje poznajemo volite da imitirate druge kolege? Božavam da imitiram. Ta imitacija je u stvari i pokrenula u meni svu ovu lavinu muzičku i obožavao sam da imitiram i dan danas kad pevam kavere volim da imitiram, znači bukvalno Masima Savića, Dadu Topića, pa Čolu, pređu na Čolu, sve originalno, onako baš lepo. Sećam se Trika Dura sa Trećeg kanala i vaših imitacija. Da, imitirao sam Jadranku Jovanović. Ona je to čula posle ove moje numere kad smo je pustili. Kako ja ne znam za vas. Oduševila se. Da li mogu gledalci ove emisije Brutalni dobronamernik da čuju tu ekskluzivno tu imitaciju? Od Jadranka Jovanović? Tu, da. Nećemo sad, ali mogu bi... Ili neku drugu po vašom izboru. Pa, pazi, mogu bih da imitiram Bebeka, na primjer. Zvolite. Odlazi, ostakate, ali ne kao prije, ovaj ko zauvijek sad plači, više nikad ti neću doć, nikad ne padaju kiše. Ajde, tri tačkice. Hvala lepo. Da. Da li, samo trenutak jedan, koji su dalji planovi u vašoj umetničkoj karijeri? Pa dalji planovi se sami realizuju. Juče me zvao jedan prijatelj iz Kanade, da bi mogli da napravimo jedan album za njega. Ali sam rekao, znači, da mi pošalje par numera gde to vodi, u kom žanru. Tako da juče krenuo razgovor da će to biti realizovano i tako počeo sam da radim za druge, uradim pesme i tako. Znači producent? Poslali ste producent? Pa nisam producent, nisam, ja mogu da uradim jedan demo, pa imam tim, Branislav Lađić tim, zato i postoji na Facebooku, zato što imam tim iza sebe koji radi za mene. Znači moje... Pozivamo i zainteresovane pevače, pevačice koji bi želeli da naprave, dobiju kvalitetnu pesmu, da se obrate preko Facebooka na Facebook profil Branislav Lazić Team. Tako je. E, tako. Znači, to je i grupa Stil je tu. Što se tiče pesme za Jadranku Jovanović, mora da napomenem, tu mi je jako pomogao
od prijatelja sin, Aleksandar Zarić, mladi jedan producent, koji je uradio i gudala i čela i tako, ovaj, hvala mu na tome i ja se nadam njegovoj blistoj karijeri. Dečko je mlada, pun energije za rad i ovaj, on je isto deo mog tima, tako da imam širolik onako krug za svaku vrstu muzike. Da, vi ste svestrani. Dragi Branislave, i poslednje pitanje za današnju emisiju Brutalni dobronamernik. Ima li nešto što vas danas nisam pitao, a naljutili biste se ako vas ne pitam? Pa, šta ja znam, u principu sve, prošli smo kroz svaku poru, što kaže ovaj Bata Stojković, kroz svaku poru ovog društva, muzičkog dela i mog života. Ovo je sad, što kažu, raja je tu da odluči šta je valjano, šta nije, šta je falilo, šta nije. Ovo, uglavnom je ovo, sve u redu. Hvala što ste bili gost našeg kanala i ovog prvi gost našeg kanala i prvi gost serijala Brutalni dobronamirnik. Želim vam sve najljepše, kao i našim gledalcima. Svako dobro vam želim. Hvala vama na pozivu i želim vam uspješan rad u budućnosti. Hvala lepo, prijetno. Prijetno.